Evo, prosto danas smo se okupili ovde u Smederevskoj palanci na osnovu narodne inicijative Treće Srbije, koja je pokrenula tu inicijativu narodnu kako bismo pomogli građanima, ne samo Srbije, nego i građanima opštine Smederevska Palanka, da jednostavno ovu narodnu inicijativu sprovedemo u delo, jer i sami ste svedoci ovih dana kako i na koji način sudski izvršitelji to rade, kako plene građanima, kako se ljudima isključuje struja, posebno onim mladim bračnim parovima koji imaju malu decu, jednostavno u ovom vremenu, u 21. veku, ostanu bez električne energije. Sa nama je danas ovde predsjednik Treće Srbije, inače i pokretač celokupne akcije, gospodin Miroslav Parović. Hvala što ste došli, što ste pokrenuli ovu akciju. Takođe sa nama su i predstavnici sindikata iz šinskih vozila, Rade Jovanović, i naravno predstavnik sindikata prosvetnih radnika, profesor Miloš Popović, koji su dali doprinos i koji podržavaju ovu inicijativu. Nije samo inicijativa ovde u Palanci za vezano za komunalne usluge i za sve ovo što treba da se odloži i da se sprovede nov zakon u Skupštini Republike Srbije, već je ovde inicijativa za pokretanje da fabrika šinskih vozila i sve drugo što je vezano za Gošu, da se na neki način pokrene, jer ako vlada Srbije ide po Srbiji i rešavaju i ulažu napore da reše probleme drugih velikih giganata i drugih firmi, mislim da je red da neko misli i o ljudima u Goši i u Smederevskoj Palanci. Rade Jovanović ispred sindikata šinskih vozila. Hteo bih da naglasim da smo apsolutno bili oduševljeni ovom inicijativom koja je pokrenuta u interesu običnih građana i samim tim i zaposlenih u fabrici šinskih vozila. Za nas u Palanci je poznato da fabrika šinskih vozila jako teško posluje sa možda nekih 30% kapaciteta, što rezultira veoma teškim održavanjem funkcionisanja fabrike i veoma niskim primanjima zaposlenih. Prema tome, to se apsolutno održava posle i na stanje lokalne samouprave. Naša želja je, znači, da trenutno, ako možemo, pomognemo našim zaposlenima kroz ovu akciju, da im se pomogne da ne budu isključeni sa elektromreže i da im se olakša, recimo, plaćanje komunalnih usluga u Palanci, ali takođe bismo iskoristili ovu mogućnost da naglasimo široj javnosti da je potrebno i dodatno interesovanje države i pomoć države metalskom sektoru i samim tim šinskih vozilima da oživi svoju proizvodnju, da poveća svoje kapacitete. Sindikat obrazovanja Srbije podržava svaku inicijativu koja ima za cilj da poboljša položaj radnika. Svi znate da živimo u strašno teškim ekonomskim vremenima, veliki broj naših sugrađana ne radi, a i onaj deo koji radi prima neredovne plate. Ako znamo da je vlada Srbije u javnom sektoru uvela štednju, gde se onako male plate skraćuju za 10%, inicijativa da se odloži naplata komunalnih dugovanja naišla je na podršku svih prosvetnih radnika. Ovde se ne radi o tome da smo mi protiv plaćanja struje, protiv plaćanja vode i drugih komunalija. Ako u celoj državi je vreme štednje, ako veliki broj poslodavaca ne ispunjuju svoje obaveze prema zaposlenima, red je i da vlada Srbije uvede neko vreme od 50-100 dana gde bi se omogućilo ljudima, kada prođe ovo zimsko vreme, da imaju mogućnost da plate komunalne usluge. A naša inicijativa se odnosi, kao što su moji prethodnici rekli, na to da smo predložili Skupštini Republike Srbije zakon o opštem reprogramu dugova koje građani imaju prema državnim firmama u Srbiji. Mi zaista smatramo da je u ovom vremenu, koje je svakako teško, a kome su prethodile dve decenije koje su bile još teže za naš narod, tokom 90. godina smo imali i ratove i sankcije, tokom 2000. godina smo imali jednu pljačkašku privatizaciju koja je ostavila više od milijuna ljudi bez posla. I za sve to vreme ovaj narod je verovao u svoju državu i bio je toj državi lojalan. Smatramo danas u ovakvom periodu da je potpuno nemoralno, da je potpuno neetički, da im ista ta država na ime veoma često minornih i smešnih malih dugova koje oni imaju
a za ime komunalnih i drugih usluga, usluge električne energije, telefona itd., da im ta država šalje privatne izvršitelje na vrata i da se narodu pleni veš mašina, televizor ili drugo pokućstvo za dug od, na primjer, 5000 dinara. I mi smo smatrajući da nikako ne smemo da ugrozimo dostojanstvo običnog čoveka u Srbiji, smatrajući da je danas očuvanje socijalnog mira najveći patriotski čin koji jedna država, jedno društvo i jedna politička stranka može da uradi, pokrenuli ovu inicijativu i krenuli u prikupljanje neophodnih 30.000 potpisa kako bi se ovaj predlog zakona našao u skupštinskoj proceduri. Naravno, ja pozivam sve građane, ne samo Smederevske Palanke, nego sve građane Srbije, pozivam sve organizacije da se pridruže Trećoj Srbiji, da se pridruže sindikatu šinskih vozila, da se pridruže sindikatu radnika zaposlenih u obrazovnom sistemu, da se pridruže sindikatu Solidarnost koji nam je juče dao podršku. Dakle, jako je važno da danas svi mi, dakle, kao široka javnost Srbije, izvršimo taj neophodni pritisak na vlast kako bi se jedan ovakav ili neki sličan zakon konačno našao u upotrebi. Jer verujte mi, iako živimo u periodu koji se može nazvati period kada su svi apatični, kada mnogi veruju da je sve izgubljeno, ali ukoliko se budemo udružili, ukoliko budemo nastupali zajedno, ukoliko budemo stavili solidarnost kao jednu od najvažnijih vrednosti koje danas imamo, onda ćemo uspeti da uradimo nešto za sebe, za svoje porodice, za svoju ulicu, za svoje selo, za svoj grad i za svoju državu. Dakle, mi moramo konačno početi da radimo zajedno kao narod. Ja sam lično ponosan što je ova naša inicijativa naišla na veliko odobravanje, što svakim danom dobija novu podršku, što smo evo uspeli da dobijemo jednog vrednog saveznika u Smederevskoj Palanci, to je grupa građana Domaćinski za Palanku, što je ta grupa građana uspela da obezbedi podršku dva veoma značajna sindikata i što svi mi danas zajedno radimo jednu, uveren sam, odgovornu društvenu stvar, uveren sam odgovornu stvar prema pre svega običnim ljudima u Srbiji. Dakle, hajde da uradimo zajedno ovo, hajde da pomognemo onima kojima je danas teško, hajde da učinimo sve da u ovoj se državi ne desi neki socijalni bunt, zato što ukoliko nam se desi socijalni bunt, plašim se da će to naše društvo pocepati još više nego li što je ono pocepano danas. Dakle, još jedno hvala svima i pozivam svim građanima da nam se u jednoj ovakvoj inicijativi priključe.